kažem po nekom kriteriju koji smo imali, a to je da zaista bude poezije u onome što se nagradi. Opredelili smo se da nagrade pripadnu upravo ovoj lepoj deci koje nas okružuju ovde. Ja se nadam da se moja koleginica slaže sa mnom. Radili smo vrlo jedinstveno i vrlo sinkronizovano, što je još veća radost. Nismo imali bilo kakvih rasprava. Po meni najbolja pesma u starijoj konkurenciji vrlo liči na Branka Miljkovića. Ja vas pozivam da se i sami uverite, zamolit ćemo naše učenike da pročitaju svoje radove. Hvala vam još jednom. Dobar dan, ja sam Matula Jovanović, učenica prvogradske osnovne škole Branko Miljković i sada ću vam kazivati stihove svoje pesme. Kako je pevao Branko školski ranac? Kada je Branko školarac bio u torbi je pesme krio. Raspevan ranac pun želja imao je od veselja. I danas se čuje Brankov glas ko jedna pesma svakom od nas. Dobar dan, ja sam Jelena Dejanović, učenica osnovne škole Branko Miljković, 4. razreda i ukazivat ću vam moje stihove. Kako je pevao Branko školski ranac? Branko nije imao ranac kao mi, ali iz njegovog torbaka izašli su mnogi divni stihovi. Družinu svoju veselio je on, o vatri i ljubavi u životu pevao je dušom svom. Torba njegova riznica blaga sačuvana je u muzeju i mnogo nam je draga. Pevaj nam Branče, sećenja budi, ne zaboravite Branka, deco i ljudi. Dobar dan, ja sam Milica Mitrović, dolazim iz Kosovske Kamenice, učenica sam 4. razreda osnovne škole Veselka Maksimović. Pročitat ću vam moje stihove pesme Brankov cvet. Danas svako dete voli Brankovu pesmu u malenom cvetu. Slušamo je radio u svojoj školi, pesmu u cvetu kod reda. Brankova pesma ponosno leti, da velike ljude na detinjstvo seti. Danas se vidi dela su sveta, da Brankov cvet ponosno cveta. Dobar dan, ja sam Dijana Tomić, učenica 6. razreda osnovne škole Branko Miljković. Kad Branko zapeva, tad zvezde začute. Tiha je noć, sija mesec mlad. Negde u daljini odjekuje glas. I zvezde ne čute, zbunjene na čas, ali dobro znaju čiji je to glas. Brankov je to glas, što su u noći čuje. Brankov je to stih, što nas izdužuje. Zvezde čute, dok negde u daljini pesmu jevi. I toplim glasom svojim Brankov budu. Sreća je daleka, shvatite to sad. Jednom u pesmi naći ćete spas. Dobar dan, ja sam Natalija Slović i ispričat ću vam svoju pesmu. Kad Branko zapeva, tad zvezde se čuti. Noć je, meseče zrak se prelama u vodi, zvezde čuti. Kiša je kančarski glas koji peva o ljubavi i slobodi. Pogledajte u nebo, to je pravi dan, tu zvezde svetluca, neba pravi čar. Čuje se Brankov glas, kucno je pravi čas. Da čujemo pesmu tu ispunjenu ljubavi. Njegove mudre reči i pametno misli sve, nadjačale su glasove, utišale ceo svet. Glas njegov ulepšava, tihu noći zvezde sve, a u nama budi želje da uradimo sve što nismo pre. Dobar dan, ja sam Tamara Ćoćević, učenica 8. razreda osnovne škole Rasad Hajvić. Peva Janče na bijeli peva. Pojačaj tišinu do kraja, da čujem šta duša šapuće. Ništa ne govori, peva. Srce će reći ono što usne su htjela. Ako pažljivo pevaš, čući se pesma
zaboraviti ne možemo. Čućemo je ako pogrešnim putem kroz život krenemo, ali i onda kada se budemo radovali na svom cilju. Pevaj, anđele bijeli, pred vratima sreće, otvorit će se pred pesmom tvojom. Svaki stih je jedna rana, svaka rana krije jednu priču. Srećan kraj priče napisat ćeš sam, ako svoju sudbu tkaš dobrotom. Pevaj, anđele bijeli, skini maske onima koji te ne cene i ne poštuju, a licemerno ti se osmehuju dok tvoju pesmu slušaju. Pevaj za one koji te vole tako kakav jesi i koji te prate kroz noć, suviše veliku za tvoje zvezdano čelo. Uvredi nas istinom, prinče anđelskog glasa i nikad nas nemoj tešiti lažima.